Se sećaš što sam ti pričao za novog ćelavog što uči za filmove? E, da viš provale, bro. On meni tako, on voli te neke naš, neke te dosadne filmove što ništa ne razumeš. I on mi stalo naš sere što ja volim da gledam ove domaće, naš, i ove akcione što zovu. I on mi kaže da vidiš ti šta je pravi film i da mi neko, kaže, ovo ti Buñuelo, kaže, to ti je neki, ovaj, mnogo dobar film. I ja, brate, ono uključio, gledao ono neke male nebuloze, ono veze s mozgom, nema. Isključim ja to da žvatim i kažem, brale, ovo ti je više ono zbunjuel. On se smeje, onako.